Ja sam Amina Efendić, a vi gledate i slušate podcast Čitaj između redova. Dobrodošli u novu epizodu podcasta Čitaj između redova. Danas ćemo se dotaći malo više tema, što samopouzdanja, što motivacije, što fotografije, i već sada vjerujem da možete pretpostaviti ko nam je to zapravo danas gost. Dušane, hvala ti puno što si došao i prisao da budeš dio mog podcasta. Hvala tebi na pozivu, nekako mi je stvarno čast i zadovoljstvo, jer su ovo još, da kažem, prve neke epizode i čast mi je da budem među prvima ovdje. Ovo su stvarno sami početci, čak prve epizode snimane u Beogradu, tako da odmah si na početku tu. Rekla sam već, dotaći ćemo se i samopouzdanja i motivacije. Ja sam upratila da si bio i motivacioni govornik u nekoliko navrata. Ja samo što nisam još rudar bio, ali okej. Neka, sve što radiš ide ti dobro. Potpisivali su me onako, da, sa raznim, ali da, okej. Prvo ćemo proći kroz neka onako laganija pitanja i nešto što se tiče tebe. Ajde. Možeš li mi reći, da, tačno tako, možeš li mi reći kad si se počeo baviti fotografijom i kad je onako bio neki prvi trenutak kad si ti znao da želiš time da se baviš? E pa, tog momenta nema, mislim, već su me pitali tako neko slično pitanje i ja sad kao ne mogu da se setim kao tad sam presekao i rekao tog dana kao tad 100% ću da se bavim fotografijom. Znam samo da sam jako voleo da fotkam prvo mobilnim telefonom, tad izašao još, sjećam se, neka Nokia sa onom VGA kamerom, tako sam ja to zvao. I znam da sam tad fotkao sve žive sa tim i da sam ovima tražio fotoaparat u nekom možda petom razredu već. Tad je fotoaparat bio pojam, digitalni fotoaparat, i košto je boga oca. Tad je koštalo to nekih 600 eura u to vrijeme, jer to bila misaona ono, imenica svima nama. I sjećam se da su mi ispunili tu želju i tako neko to sve krenulo. Imao sam, to jest imam i ovo dalje, jako lepe drugarice, i stalno sam ja fotko, sve me živo zanimalo. Ali si imao odmah, znači, i podršku i roditelja? Imao sam, to je negdje onako baš nešto glavno, i kada, na primjer, sad motivacije ne govore, ovo kad imam, kad mi tako dođu neki klinci koji, na primjer, nemaju podršku, jako mi je teško da ih savjetujem, jer sam ja stvarno ceo život živeo sa ogromnom podrškom i sa ogromnim vetrom u leđa. Negdje je, mislim, glavna stvar je bila da se završi škola i da jednostavno završim obrazovanje. Sad iz ovog Googla razumem zašto su to moji tražili, jer je jako bitno ne samo da nešto radiš, nego jako bitno da možeš i da razgovaraš sa ljudima, jeste, da možeš da sklopiš rečenice, da si ovo informisan. Tako da, eto, imao sam podršku i tako je nekako, ja kažem, kod mene je sve spontano, i dan danas je sve spontano, iako možda deluje da nije, i dan danas se stvari dešavaju tako. Ali vjerujem da ljudima i kroz motivacioni govor i sve možeš i ti dati taj vjetar u leđa, baš koji se sam spomenuo, jer nekad neko ne naiđe, nažalost, na podršku od roditelja, i to onda mu u tom slučaju to dosta znači. Jeste, ali eto, upravo ja, na primjer, sam uvek, ja i dan danas se motivišem kada imam neki tako malo loši period, na način da gledam intervjue raznih ljudi koji su uspješni u raznoraznim sferama, ne samo u fotografiji, to jest možda najmanje u fotografiji, nego generalno, i upijam kao sunđer i dalje njihovu gestikulaciju, njihovo razmišljanje, ali bukvalno njihov način. Ja kažem, ja sam sebe nekad zatekao da gledam i lude Kardashiane, kad kažem lude, mislim u najpozitivnijem smislu, da im pratim gestikulaciju u kancelariji kako se ponašaju. Tako da nekako to pratim, i onda eto, možda sam zbog toga rekao, ajde da ja snimam, da bi možda neko video, jer ja nisam imao, kada sam ja kretao, nisam imao fotografa koji je tu bio na društvenim mrežama, da kao pratim i da, pa da kopiram. Pa mislim, dobro, ali to jeste istina. Ja sam danas baš pričala i sa Pavom i sve, koliko sam neko ko počinje da se bavi fotografijom i kome je to neka nova, bukvalno, imenica, može da prati tebe i tvoj rad i da sebi na neki način približi kako i na koji način šta da radi, da prati neke tvoje stope, kako ste ti izgradi u tome. Joj, znaš šta, ja nekako opet, ja sad kada, evo, danas sam shvatio informaciju, ušao sam na TikTok, sam da kažem ovdje, pa mi bip TikTok, kako zove, ušao sam, pošto sam se probudio u 4 ujutru danas, tad mi je počeo dan, da, i prvo što sam naišao bio je neka stranica, zove se nešto Nostalgija, mislim na engleskom. I neko je saopštio da je sljedeće godine 10 godina od 2013. Te to mene onako u 4 ujutru tako lupila ta informacija, gdje sad kada vratim sav taj period, ja sam uvijek samo čuto i radio. Mislim, nekako, znaš, i nema sad tu nekog specijalnog recepta. Možda ima, ja ga ne znam, ali moj recept je to da čutiš i da radiš, i nekako smatram da kvalitet
kada si kvalitetan, da li te vole li, ne vole li, da li te razume li, ne razume li, moraju sa vam da rade. Prepoznaće se na kraju dana uvijek. Da, i nekako je ono, ja uvek nastojim da mi to bude, znaš, da moj rad govori za mene, a ne moje reči, nego eto moje rad. Ali dobro, ne postoji neki recept, je u rad to i super, bit ćeš fotograf, naravno. Ti radi, slikaj, mislim, ja kažem, sad opet da me neko ne shvati pogrešno, ja živim u 21. veku i sve pogrešno što se kaže, ali ja kažem da majmuna zatvoriš u sobu 5 godina i da mu daš kameru, majmun bi naučio da slika. Znaš, kao, tako da, i da uopšte ne znaš da slikaš, a imaš, šta god da radiš na ovom svetu, upravo ono što je u prošloj epizodi Tijana rekla, meni kažu sad kao, Blago, tebi, ti si bre baš nešto brzo uspeo, znaš, a meni je ovo 11. godina u BG-u. I ja sam ono rođeće, šta brzo, znači ne znam gde mi je... Ne znam da to smije, ne smije, mnogo psujem, ali okej. Ma smiješ sve da govoriš, ali generalno, ljudi ne gledaju nekad tu pozadno, nego vide odmah sad rezultat, joj, vidi ovaj, došao preko noći. Ali zašto je fora? Mi to dajemo. Mislim, ja prvi na tom Instagramu delujem ljudima da... Mislim, okej, kačim ja i kad sam umoran i kad imam puno dejtujem, ali nekako... I meni drugi deluju da... Nekad super. I dobro, to sam ja nekad... i s tobom pričala, to si ti meni rekao, gledam iz jednog grada u drugi grad, ovo, ono, i onda ti se sve čini da je non stop. Evo, pričam sad ovde, bili smo sad na skoro na jednom događaju i pričam sa Unom Krlić i ja kažem, vidio sam da si bila na Kopaoniku i psovo sam te, ja kad kažem psovo, mislim u najpozitivnijem smislu, kako su ti fotke onako estetične i čiste. Ona kaže, a ja sam gledala tvoje i nije mi bilo jasno kako su tvoje takve. I uvijek je tako. Uvijek je, znaš, kao nešto tuđe, ono, to je prokleto, znaš, da ti nešto tuđe uvijek bude bolje. Tako da možda, znaš, taj utisak da sam lako nešto uradio, je ljudima, mislim, možda je i opravdan, jer ja, znaš, ono, uzim i pevam. Tako im se, na neki način, tako se prezentuju. Ali meni je super, jer ja to, u stvari, onda stvarno sam možda došao lako. Da. Sad iz ovog, znaš, možda je to meni lako. Da. A s kim ti se desila prva velika saradnja? Prva javna ličnost koju sam fotkao, to jest koju sam snimao spot sa 15 godina, nisam znao gde udaram, je bila Katarina Živković i reper Arindi. On je tad, ne znam da se sjećaš ti Arindija. Radio sam sa njima taj spot prvi i eto, ona je bila negde, da kažem, veće ime. A kada je to bilo? To je bilo 2000... 12. 11 ili 12. A koliko je do tad prošlo vremena od kako ste ti počeo? Od kako ja sam u Kragujevcu uveliko radio, ja sam negde onako, to se znalo za Dušana Petrovića, fotografa iz Kragujevca, pa sigurno je prošlo jednom, možda 3 godine da sam ja u Kragujevcu onako baš aktivno radio. Prošlo je, a prošlo je još 5 godina kako sam ja fotkao drugarice i išao svuda sa kamerom. Tako da, kad onako sve onako sad, evo, na primjer ovako saberemo, pa sigurno je preko 15 godina. Kako ja to nešto klikćem i onda kažu pa to je super, pa zamislite da nije super, da se ubijem posle 15 godina. Tako da ono, veliki je period, to je dugačak period. Ali super je i sebi isto ponovio. Dobro, samim ti imaš iskustva. Sebi isto ponovio, bukvalno bi se isto ponovio. To je najbitnije. A da li ti je plan da ti fotografija ostane primarno zanimanje? Sad se oprobao i u muzici i stvarno ti je super pjesma. Hvala ti, hvala. I spot, ostao se toliko u svom fazonu. Pa, ja generalno ne umem i kada sam pokušavao, na primjer, u fotografiji dosta puta, tako, na primjer, neko iz modnog sveta kaže, ako slikaš komercijalno, daj malo fashiona, malo nešto tu, nekih oštrih, ono, da bude oštro svetlo, čiste fotke, bela pozina. I ja sam se... Pokušavao sam i to da radim, i znam da to radim, ali onda ja napravim neku kampanju koja je danas ovo što sam ti pokazao i budem toliko izložena to, ja kažem, čekaj, ovo sam ja ne treba da bežim od sebe, razumeš, nego treba da bukvalno radiš ono što si ti. Tako da je negde i ta muzika spontano došla, to je ta čuvena priča koju meni više muka da pričam, to je priču vezanu za karantin i za pesmu na TV emisiji Non Stop i kao tad je krenula ta neka sva, ono, cijela ideja. I mogu da ti kažem, evo sad, prošlo je možda mesec i po dana, skoro mesec i po dana je prošlo od izbacivanja pesme. Super mi je stvar, mnogo sam zadovoljen. I mogu da ti kažem da me pesma malo naterala da shvatim koliko volim fotografiju. Koliko mi je prelepo u muzici i bit će muzike, evo malo pre smo slušali neki demo. Bit će muzike, ali će biti na totalno neki drugačiji način, jer nekako toliko sam se izgradio u fotografiji, a ovo je neki početak. A ja malo moram sad da budem, bože, zvučat ću sad baš prepotentno, ali malo
sam već navikao da sam tu i da sam super, razumeš, ovdje sam na nekom početku, a ne volim da pa budem sad više. Pa da se promaši u tome. Da. Ne, mislim, nije da se promaši, ali nekako stvarno sam video koliko volim fotografiju i koliko želim da u tome još više kidam. Mm-hmm. A da li snimati pesme, hoću. Dobro. I ko zna što ću još da radim? A možda i neću, nekako, ne znam kako bi ti rekao, radit ću sve po osjećaju i kako pa, mi dođe u tom. A sad sam tački godišta, da li bi imao u planu, možda nekad radiš i nastupe, ako bi imao više pjesama ili nešto, ili to ipak nije jao, tvoj? Ja to sebe stvarno sad ne vidim. Sad iz ovog ugla ne vidim, ali evo... Dobro, nikad se ne zna što se može desiti. Nikad se ne zna što može da se desi, ali evo, sad sam bio na jednoj žurci i pozvali su me da budem na Bini pored DJ-a. Dobro. I bukvalno mi je stiglo na stotine poruka ljudi sa te žurke, čak i od organizatora, kao ti si vodio žurku. Gde sam ja ljudima upravljao kako da igramo, šta da radimo, tako da negde kao... Ne mogu, da, ne mogu da kažem da možda se, da se ne bih snašao, ali sad iz ove tačke gledišta... Znači, iz ove tačke gledišta fotografija ostaje primarna. To je, da, to je to. Da. A šta bi izdvojio kao vrhunac svoje karijere? Ja, to je baš teško pitanje. To je baš, ne znam da ti odgovorim na to pitanje. Mislim, sve što radim... Kad si se možda ti osjećao nekako najbolje? Pa generalno se ja svakodnevno na svakom snimanju, sad će to možda da zvuči onako diplomatski, ali stvarno se osjećam uvek i na svakom snimanju nekako, to je poslije snimanja se osjećam moćno, jer nekako shvatim da... pošto ja pred svakog snimanja imam tremu. I pred svakog snimanja ja mislim da ja to neću znati da fotkam i da neće to da bude kako smo mi to zamislili. I onda kada to bude neka čak i bolje, ja kažem onako sam sebi kao koji ste car, znaš, koji si car i kako je to dobro. A sad neki vrhunac karijere, imao sam jako lepih momenata generalno u karijeri. Pa svaka naslovna strana. Pozitiv sa Sekom Sablić. Vlogmasi u inostranstvu. Sve to negde bilo, znači, čoveče, znaš, kao evo ga ono što si sanjao. Tako da kao, ne mogu da kažem vrhunac jer imam toliko imam još želja i ambicija da trenutni uspjesi će biti smešni u smislu kakvih ambicija imam. Tako da ono, ali cela ta, eto, stvarno sam zahvalan na svemu. A koja je ti bila prva naslovna strana? Sad kad si već spomenuo, da li se sjećaš? Ja, ne sjećam se. Ne, vjerovatno je tamo onim svim silnim časopisima i scenarijima. Sad mi je prvo što mi pada na pamet je Kosmopolitan 2017 sa Tamarom, ali znam da to nije bila prva. Znam da sam sliku i nešto dobro, pre toga. Dobro, to je prva koju se sjećaš. Ali kao to je bilo kao za Kozmo, kao neki modni časopis. Dali su mi konačno u Srbiji šansu, jer godinama nisu mogli da prihvate da ću da ja to radim. I nekako sad iz ovog ugla, možda i prvi put kažem ispred kamera, da stvarno onako baš mi je trebalo mnogo više i mnogo duže nego ostalim fotografima da se dokažem da mogu da to radim. A pa dobro, znači to je u suštini taj moment kad si imao to neko veće priznanje. Pa da, eto to. I na primjer prošle godine je bio Beogradski pobednik nagrada za fotografa godine. Mm-hmm. Osjećam sam se moćno, osjećam sam se onako kao... Pa naravno, to kao je kao čovječe, evo je nagrada. Znaš, kao nije sad da ja više to pričam, nego kao nagrada neka, za znaš. To. Tako da li ima dosta momenta, stvarno. A gdje pronalaziš inspiraciju? Generalno kad ti dođu klijenti, jel ti dođu on sa nekom i vidim kažu je Dušan, ne javi to, jel ti smisliš? Pa nekako moja politika posla generalno od samog početka je ta da ja nikog nisam zvao da radim sa njim, nego sam čekao da me ta osoba pozove iz razloga nešto mislim da sam ja nešto bitan previše, nego kad te neko pozove drugačije je jer te neko pozvao znači zbog tvog posla. I negde mi je uslov da ja dam pravac i dešavalo mi se bezbroj puta da neku osobu, čak i javnu ličnost, bukvalno upakujem u totalno drugo pakovanje, drugu frizuru, drugi styling i da smo nekako, ne samo, nismo samo pravili nove fotografije, nego novi vizualni identitet. Da, da, da. I uživam u tom. A to je stvarno, ostaviš neki taj svoj jedinstveni pečat, što se kaže na tom pa, radu. Pa mislim, kao, eto, ljudi kažu da se to vidi, znaš. Ba, stvarno ja se ne vidi. Znam, nemam ucak, ni o čemu. Dobro, toliko toga si uradio. Jer toliko se radi, hvala Bogu da se toliko radi, ali, znaš, kao, ja to sam uzem i, ono, delegiram kampanje i poslove i evo pravio sam sad za vikend portfolio, posle 1000 godina sam kao, pošto je trebalo za jednog klijenta i stavio sam i ja sam shvatio da ja 70% stvari nisam okačio na društvene mreže. Pa ne stigneš dok ti to sve... Da, jer ja dok sve to izeditujem, dok slikam, dok stavim neke svoje slike,
prođe 2-3 mjeseca od kampanje i to zaboravim i ja i klijent i svi. Ja se sjećam da si jednom okačio neki story, ono je jeste li za neke fotke koje nikad nisam objavila, jeste, ako 100 fotki. I onda sam rokao, pa negdje mi uvek, negdje iako je taj, iako ja drugima pričam da ne treba da ne treba da ih bude briga šta će da kače, da li će to ljudima da se svidi ili neće, to je vaš Instagram, vaš Twitter, mm-hmm. vaš TikTok, šta god koji imaš pravo da kačeš šta hoćeš. A nekako, ja samo zamišljam da ja pratim nekog i da neko rokne po 9 slika u isto vrijeme, ja sam to radio i dešava mi se kad je neka velika kampanja, kad su dobre fotke, ja uzem okačem 9 fotki, ja uzem pa kao na Instagramu ono sramežljivo, kao ljudi ćete da me ospratite, ako sad uzem i ovdje izrokam, tako da. Sad ću to vjerojatno da opet uradim jer se baš album nakupio. I baš ima puno fotki, tako da... Pa dobro, ali opet ljudi vole kad to podijeliš da mogu da vide i radove. Pa ja sam godinama se negdje borio sa tim kao da li da pravim poseban profil za fotografiju, mm-hmm. da li poseban za influence, da li... Ne znam, svojte, toliko ima poslova da bi to radio, ja bi imao 10 Instagram profila, razumeš? Ovdje pevam, ovdje igram, ovdje skačem, ovdje ovo. Mislim, neka bude sve to na jednom, pa ono, svako ali opet ima. To je nekako tvoj život. Meni se sviđa što je to sve na jednom profilu. Jer mi, ja prvo, Dušan Petrović, znam ga kao fotograf. I onda sve te slike kad vidim i to, predstavlja tvoj rad, predstavlja pa tebe na kraju dana. Pa negdje se uvijek plašim da ne odem od fotografa jer baš želim da... Ja mislim da stvarno nisam ne što. Nadam se. A s kojim aparatom si prvo počeo raditi fotke, a s kojim aparatom ti je danas najdraže da radiš fotke? Ovo me baš zanima. Vidi, počeo sam... Čak možemo da ekskluzivno tu je u kancelariji. Stvarno? Ne svi, a što najgore ne znam oznaku. Dobro. To je Canon, ali neki, to je digitalni, onaj CD fotoaparat koji mi je tu u ofisu da i njega onako stalno gledam, jer je to kao početak. A imam, na primjer, taj problem da ja kada se naviknem na nešto, mm-hmm. generalno, da li je to oprema, da li je to... društvo, piće, hrana, šta god, ja ne volim da menjam, ja volim da to bude, evo. Drži se tog. Evo me, da, ovo je bio prvi fotoaparat, Canon, PowerShot A530. Znači, da. Tu su nastale prve fotkice. Vidi da je sav izlizan, koliko si ga koristio. Da, koliko sam ga koristio, evo možda bude i tu, ako ne smeta. Ne smeta, naravno. Ja kad se na nešto naviknem, jako mi je teško da promijenim. Mm-hmm. I, na primjer, evo, ja fotkam već sigurno 7 godina na Canonu Mark III, mm-hmm. koji je davno, kao, da kažem, zastario i toliko izašao nekih novih fotoaparata koje sam ja probao i uvijek se vratim na moj Canon jer nekako sam navikao. Mm-hmm. Tako da to trenutno koristim i to mi je onako najdraži fotoaparat za sad, ali sam svestan da ću u jednom momentu morati da presečem i da kao, jer napreduje sve i napreduje tehnologije i tehnike. I sve, i da ću da promenim, ali Mark trojka je meni i dalje, amin. To je znači zaštitno da, trenutno. Da. Da li si imao neku prekretnicu koja se desila kad ti onako sve, što se kaže, pošlo za rukom? Kad sam upoznao Nedu Obradović, šalim se, da, evo, same odgovorila. E, opet, ja sam imao ere životne, mm-hmm. nekako sad iz ovog ugla to tako vidim. Znaš, ja kad sam došao u Beograd, ja sam se zaposlio u jednoj modnoj agenciji, gdje sam radio 4 godine i to je stvarno jedna era mog života. A jesu radio kao fotograf? Da, kao Aha. fotograf. I u stvari ti ljudi iz te agencije su mene kontaktirali, vidjeli su me na Eksplozivu na prvoj televiziji, ovo kad se emitovalo, pošto sam ja u Kragovicu kao tamo nešto snimao spotove. Oni su me vidjeli, zvali su me i oni su mi pružili šansu. I preko njih sam radio Katarinu Jarin i Spot i sa njima sam radio 4 godine. Tako da je to bila jedna prekretnica. Mm-hmm. Mislim, ja stvarno ispekao svoj zanat jer sam radio sve. Kad kažem sve, znači od fotografije, bookinga, šminke, frizure, čišćenja, studija, svega. Videa, fotografije, montaže, to je jedna era, istina. Super istina, znaš kao potvrda. Onda, poslije toga sam krenuo da radim sam. 2 godine sam, da kažem, rentirao stan na Novom Beogradu koji sam pretvorio u improvizovani studio. Ja kažem, to je nit manji gori stan, nit je više zvezda bilo u tom istom stanu i na garnituri koju sam kupio sa 200 eura, kad se sjetim. I ja tu garnituru imam i dalje negde u garaži i tako kad vidim ja kažem, bože, ko je sve sedeo na ovoj garnituri. Tako da sam imao tu eru, pa sam onda imao eru vlogmasa i vlogovanja sa Tamarom. Mm-hmm. Tako da je to opet bila neka druga prekretnica. Pa sljedeći karantin, snimak na tebe, mislim na stop, to je opet nešto tako, 15, i opet je dovelo nešto, tako da sam imao stvarno više negde toga. Ono kao... Ali u suštini je glavna ta za fotografiju, jer rekla bi tad sve počelo. Tad je sve počelo, da. Agencija je ono nekako bila... Mislim, ja sam i u Kragovicu fotku, ali na primjer mene je bilo, pošto sam ja
u Kragovcu, pre te agencije, bio u jednoj modnoj agenciji, prijavio sam se bude maneken. Opa! Da, to je tek piš živi, ali dobro, prijavio sam, sam se tu i majka me je terala da ja njima pokažem svoje fotke. Dobro. Me je bilo sramota, ja nisam hteo, ja sam rekao, ma kakvi, neće da oni to prihvate, neće da... I onda rekla, ajde ti samo to pokaži, napravi folder i, mislim, odnesi, nemaš da izgubiš. Tako da sam tamo, ja to, tad sam ja u stvari to kao pokazao i tad sam krenuo da ja tu kao nešto fotkam. Tako da, ono, i kakav je bio neki njihov prvi komentar? Pa kako, to mi su se tad oduševili, sećam se, to je baš bilo ono, i od tad. U suštini, mama je to pogurala. Pa ona je generalno neko ko mi je u isto vreme i najveća podrška i najveći kritičar. Ona i tekako ume da kaže kada se nešto ne sviđa, onako je baš direktna, da se često i posvađamo. Evo, ona sad to vjerojatno gleda i smije se, jer tako, naprimjer, nekad ja nešto pitam i ona kaže iskreno, ja sam da iznerviram. I ona kaže, što si mi pitao? Naprimjer, kada sam pesmu snimio, kada sam je pustio prvi put, sam se tresao jer sam bio zvonu, jer znam, ako ih se ne svidi, već da ona kaže da se ne svidi, a nekako mi njeno mišljenje je jako bitno, i ako mi kaže da se ne svidi, meni propada ti brojka, da razumeš ono. I onda sam ja pustio pesmu i završao sam se pesmu, znači ona je bila samo u zvonu. Ja, hvala Bogu, ja kažem, šta je bilo? Sviđa mi se, plašao sam se da moram da ti kažem da je loša. Tako da je ona nekako jako realna i nije kao moj sin je najbolji i moj sin ono, ali je vidjela da je to super i uzmano, idi pokaži, zašto da je. Da. Pa dobro, ona ti dala onda taj iskreni vjetar u leđa, onda vjerovatno i tebi to bilo u podsvijesti, odmah ne bi mi rekla da to ne valja. Pa mislim, znaš ti da kažeš nekom sam 12 godina, 13 u Kragovicu, da budeš modni fotograf. Znači, nit fotografije u Kragovicu, nit mode, mislim pričam u momentu kao nemaš modnih događaja, nemaš modnih časopisa, nemaš ničega. Razumijem. I kao super je imati neku podršku, tako da... A kako si ti, mislim, jesi pratio nekog ili spontano? Pa meni je generalno moj kolega sad nekako, mislim, ja njega stalno kritikujem kad se vidimo jer se onako malo povuko. Andrija Damjanović je 2009. Dobro. Kidao, bukvalno samo što moju babu nije slikao. Slikao je sve ikada koje postoje. Andrija iz Kragujevca, išao je u istu srednju školu kao ja. I tad još nije bilo ni Instagrama, ničega. Bio je njegov sajt, sećam se, ja sam stalno gledao tu onu biografiju, piše Andrija Nađić, rođen u Kragujevcu, 84. godišta, ja sam 94. pa sam to kao povezivo. Išao u drugu Kragujevačku gimnaziju. I kažem, i meni je to nekako, pa vidiš, znači, i tu je radi, znači može, je, znaš, znači, mislim, kao, može, da. Tako da je on negdje bio, da kažem, neko koga motivacija. Sam ja, i on to zna, i ja to sad svuda pričam, i krivo mi je što se malo povuko, ali dobro, ja ga razumem, ja sad želim da odem u šumu, koliko, nekad radim, malo da odmoriš njemu smutilo. Da, tako da negdje sam njega kao pratio, naravno sve strane najuspješnijih fotografa. A često se spominjao knjigu Uspjeh što da ne. Ja sam da. Sama uzela tu knjigu. Da, znam da si me tagovala bila kad si kupila. Jeste. Da. Da li ti inspiraciju i motivaciju pronalaziš često u knjigama? I postoji li još neka koja je tebi onako baš zapala za oko i koju često čitaš? Je, slagat ću sad ako kažem kao ja čitam motivaciju. Ja imam dobro. Brdo motivaciju. Ja jedin samo to i kupujem i brdo mi je što ja nemam kada to čitam jer ja kad dođem u uče kući ja... Budeš preparirana od svega. Ja sam mrtvo telo, ja sam mogu da padnem u nesvet kako se zove. Tako da imam hrpu knjiga. I nekako pročitao sam sigurno jedno desetak tih, da kažem, motivacionih psiholoških, ali nekako Uspjeh što ne je i dalje knjiga koja bukvalno sadrži sve što te knjige imaju, sadrži nekako sažeto je sve u njoj. I to isto haos koji se spontano desio, da ja u videu, youtuber koji niti ima subscribera, niti ima ništa, da ja ispričam životnu priču i pomenuo tu knjigu. Ta knjiga je bila 3 godine u top 5 najprodavanijih knjiga u Vulkanu. I prodala se u 9 tiraža i Jack Canfield uradio novo izdanje Plavo. Ja sam bio zvonu, you welcome! Kao, znači, čoveče, šalim se, ali kao, znaš, stvarno je to... Dosta ljudi znam da je stvarno počelo čitati tu knjigu. Jeste, bilo je stvarno, baš, pa evo, puno, ne, a stvarno mi, i meni i danas mi ljudi taguju na tu knjigu. I ja ne znam, kada sam tu knjigu objavio, usledio je poziv da ja napišem svoju knjigu. Gde sam odbio, naravno, jer ja imam 21 godinu crnu knjigu da ja pišem, znači ja neću da neko drugi piše za mene i hoću da prođem još svašta nešto, pa možda u jednog dana. Ispisateljica. Pa da, taman da te za neku narednu epizodu i to dodamo. Tako je, šalim se. Mislim, nemam sad tu ambiciju, mislim da nisam sposoban da to uradim, ali ja to mogu da preporučim kad je nešto dobro. I pročitao sam u karantinu, pazi koje Vuka Haniš. No, mnogo mala, tanka, prosta knjiga, prosto napisana, pročitao sam i za sat i po vremena, a onako me dobro išamrla.
kad kažem nišu marila, u smislu malo me vratila. A jel misliš da te knjige mogu pomoći ljudima da vrate sebi motivaciju i strast da se pokrenu, da urade nešto? Znaš kako, ja se nekad stalno nerviram i to stalno meni moja porodica priča kao nisu svi kao ti, ja ne možeš to da očekujem, jer ja očekujem od svih ljudi da, na primjer, pošto ja, evo, tako krenula korona i sve to, svi smo postali malo ludi, malo više ludi. Ja sam imao momente, iako to niko nije provalio i da ja to nigdje nisam pričao, koji su bili momenti na ivici depresije. Ozbiljne depresije, jer kao, a sad s druge strane, ne zbog toga što nije bilo posla i kao korona, nego zato što je bilo previše svega i da sam se ja u svemu tome pogubio i bio sam preumoran. I nekako sam ja, eto, hvala Bogu, imam tu moć da samog sebe, da sam sam svoj psiholog i psihijatar i sve moguće. I onda ja očekujem, sad evo ti mene to pitaš da li mogu knjige, ja smatram da apsolutno mogu. A možda neko ko ima stvarno problema i ko ne može da se izbori, rekao bi, sram te bilo što to kažeš. Kao, ja se lečim godinama. Tako da ja ne mogu da ti sad kao kažem 100%. Ma naravno, naravno. Meni može video na TikToku od 15 sekundi da me... Da ti opet da neku motivaciju. Tek smo počeli, polako. Da li napraviš balans između privatnog i poslovnog života? Pa ne, iskreno. Pa ne. Mislim, ja kažem kada me ljudi prate, kao ja te pratim, ti si mi motiv... Znaš, kao želim sve isto, ja kažem... Joj, budi isto u poslu, ali ništa drugo nemoj isto, jer kao ja sam u poslu, mogu da kažem da tu nekako vodim, a što se tiče privatnog života, to je nekako stvarno zapostavljeno. Možda se previše zatvorio onda u poslu. Pa, znaš šta, ja volim da kažem, ja tako samo kroz šalu kažem, ja kažem, Bože, kad sam bio mlađi, bio sam toliko luđi, ali znaš šta je možda super, ja sam sa 15 došao u Beograd, ja sam stvarno proživeo, što možda neko nikad ni neće, imao sam takvu priliku. I ludovao, izlazio, i pio, i putovao, i imao i veza, i druženja, i sve moguće što može da se zamisli. I onda sad možda sam onako sami možda i prija to tako, da bude, znaš, mirno. Ali da li bi moglo da bude, da privatni život bude više zastupljen, apsolutno bi mogao, ali sam postao hendikepiran za to. Ja ne umem da živim privatno. Pa, ja znam da ti generalno stalno radiš, a kad god te vidim da si uvijek umoran. Ja i pišem nekad u jedan ujutru nešto za pola spava. Ja i pišem, došla mi ideja, ja nešto kao mislim, tako da i taj moj odmor, ja kad kažem resetovao sam se, bio sam na odmoru, to nije odmor, ja ležim možda, ali sam u hiljadu nekih stvari, da, što nije dobro. Mislim, treba da, neki tanka je linija, znaš, tanka je linija, tako da kao super je s jedne strane, ali kao... A jel smatraš da se može inače uskladiti balans? Pa smatram da može, ja ne umem i dalje. Aha, treba još vremena, ne pa dobro, umem i dalje, ali i ja tu je neko iskustvo. Generalno ceo život isključiv. Znaš, ja sam bio vegan skoro 3 godine. Samo ti pričam o momentu, znači ja ili jedem sve ikada, ili ništa. Ili sam vegan 3 godine skoro. Znaš, tako da ja ili radim, na primjer, ja imam taj neki period u kraj decembra i januar, to je nekako meni već godinama da ja tu kao ne radim ništa. Dobro, u suštini kod tebe je sve crno ili bijelo? E, i onda ja, na primjer, ili nema me uopšte cijel januar, ili dođem ovde i popadam u snogu. Da, tako da, eto, ludilo. A imaš dosta stvari u kojem si dobar. I stvarno, jo, hvala. Sve što radiš, radiš onako kako treba. Ja imam usak, da ja ne znam gdje bijem, ali dobro. To je, mislim, super je da se čuje. Po tvom primjeru mi vidimo da se više stvari može uskladiti, da nekako na svakom polju možeš biti dobar. Jel ti smatraš da se treba odrediti neki prioritete? Dobro, fotografija mi je primarna, tu idemo, tu kidam, ovo ostalo, probat ćemo pa nek bude ono. Znaš šta, to što sam ja izjavio sve može, neko je shvatio kako treba, a dosta ljudi nije shvatilo to kako treba. Ja kad sam rekao sve može, ja smatram da ako sad zamislim da želim da se bavim time i time, da u tome uspijem, ili ako šta god da zamislim, u tom smislu sve može. Ne da sve može, da sad ti može da budeš na 300 strana i da budeš i zdrav i da ne spavaš i kao sve može. Ne može, možeš da spavaš i da se razboliš. Znači, te stvari ne mogu, ali nekako ja negde mi je čak malo nekad i stvarilo problem to što, znači, koliko sam puta sebi rekao, Dušane, što hoćeš sve? Znaš kao, što ti nije dovoljno da se baviš fotografijom? Što si sad hteo to? Smatram da stvarno možeš da se baviš sa više stvari, ali da nekako ipak fokus treba da bude na... Mislim, ne mora, ali ako hoćeš baš megalomanske uspehe, stvarno možeš da se tome posvetiš, znaš. Ja iskreno isto vjerujem da treba da bude neka jedna stvar za koju se onako zagrizao ovaj koju guraš. Jer ako se posvetiš na previše strana, mogu one sve biti dobre, ali možda ni u jednoj nećeš briljirati.
je upravo to, znaš, kad me pitaju ljudi za nastupe, kako cine nastupi? Još i to, da ne nastavljamo. Onda, ja kažem šta mi jedino da preko dana radimo, popodne editujem, noć idemo na tezge, znaš, i kao ujutru spavanje dođemo, nikad. Znaš, ne može, mislim, stvarno to tako ne može i nekako, eto, evo, ja ti kažem, posle svega ovoga shvatio sam da je i dalje s razlogom ta fotografija tu od početka, a sve ostalo što je bilo i što će biti, ide, to je YouTube i muzika i motivacija, govori, pozitiv, sve to da je to sve došlo sa strane, mm-hmm. i super je da se to iskoristi. Pa naravno, treba da, ono, da se oprobaš u svim stvarima koje voliš, ali dalje ti je ostalo pa, jedan fokus. Pa ja to gledam, sad si ovde, a ovde ti je cilj. Sad ti ideš do tog cilja. Znaš koliko će stvari da dođe sa strane? Grana se. E, i treba ih skupljati, mm-hmm. to što ti prija. Znaš, meni je sve. Ja nisam planirao da se bavim YouTube-om, ja nisam planirao nikada pevam. Ja nisam planirao pozitiv, nego, znaš, sve se sve to, neko novo ja motivaciju sam planirao, ja sam samo seo ovako sad kao ovdje ispred kamera, seo i nešto ispričao i ljudi kao, moj motivacijni govornik. Crni motivacijni govornik, ljudi, znaš, ono kao, tako da negde, eto, stvarno treba da prikupljaš sve, pa možda nešto bude dobro. A koliko su ti bitni ljudi kojima se okružiš za energiju, za sam rad, koliko ti to doprinosi? Pa stvarno, ja od ljudi zavisim, to sam shvatio, mm-hmm. znaš, i nekako mi je jako bitno da budem okružen stvarno ljudima koji hoće da kidaju i koji hoće da rade. Ja čim nisam s takvim ljudima, ja dobijem neki napad panike, iako sam sad shvatio, znaš, imam na primjer društvo s kojima se družim, koji ne žele svjetske mm-hmm. uspehe. I meni je to jako bilo teško da prikao, kako ne želiš? Znaš, ja bukvalno, znaš, mi sjede i kao piju kafu, a ja se tresem od energije i od ideja. I sad ja njima to pričam i sa rukama i nogama mlatim, znaš, sve. Oni kao, pa ja to neću, znaš, ja, i meni to nije bilo jasno, nikako. I onda kad sam shvatio da ima i takvih ljudi, da je to mm-hmm. fenomenalno, jer su oni srećni, to je meni kao, znaš, super, ali ja očigledno sam lud. I to je to. Dobro, ima još ljudi takvi, razumiješ, svako će se pronaći nečem. Ne, ali stvarno ne, treba, znaš, treba, i to ljudi sad neko ko sluša, možda neko kaže, čoveče, onda sam ja skroz pogrešno živim jer ja tako ne želim. Ne, svako super. Svako ima nešto što ga čini sretnim. Znaš, ja nekako volim, u posljednje vreme, malo tu radimo, imam drugaricu Anđelu, bavi se astrologijom, malo aha. ego, tamo, vamo i sve to. I, na primjer, meni je ego dosta stvari, zbog ega sam dosta stvari nekih u životu pogrešno uradio, jer onako baš sam tvrdoglav. I nekako sad gledam i nastojim da, što mi prvo padne na pamet, sad ti me nešto pitaš, i moja prva reakcija u mozgu koja je, ja to, time mm-hmm. se vodim, ne razmišljam više puta. Tako da nekako svi treba, ja smatram da ono šta ti poželiš, to treba, ako ćeš da ležiš, lezi. Dobro, to je neko i overthinkanje nekad stvari. Ja, a to iskreno, ja prva, stalno radim. Sad sam to rekla, nešto sam snimala s Pavom, rekao, te ti meni reci, jel tebi ovo dobro ili nije, jer mene ako pitaš, meni ništa neće vada. Znači, ja ove fotke editujem kampanju, editujem odmah posle snimanja ili dan posle. Uh-huh. Ako mi ostane, neće to biti to. Pa tu ja bi to, meni su to najgroznije slike ikada. Jeste, ili ako previše gledaš u nešto. Meni je krug, kad je izašla, bila najodvratnija pesma ikada. Jer je slušamo od maja prošle godine. Pa ja znam kad si ti meni spominjao tu pjesmu. E, ja stvarno sam, krug, ja sam zvuk. Ako možete da ugasite, da me ne tagujete na storijima, znaš, kao, jer kao, znaš, previše nečega kao slušaš, ali da, overthink. Tu sam ja pričala s Prikijem koji inače radi pjesmu, sam govori, ja ga pitala koja ti je najdraža pjesma koju se radi, govorim, meni se sve gade, ja ne mogu više dođeti preko glave. Ja kažem, dorači koji izađu i traže cijeci žuto pile, gađao bi ih i mikrofon, nešto 20 godina prije što je jednu istu pesmu, ali dobro. A kako pronađeš motivaciju kad sama baš ništa ne da? Vjerujem da imaš i takvi dane, imam, da ne, imam te momente. Izgleda kao da ti uvijek se pune energije, sve ide. Pa, ja, evo, na primjer, jutro sam ustao, jako neraspoložen. Dobro. Do te mere, ja sam, evo, njoj sam pustio poruku, kad smo se čuli u 7-8, ne znam, u 7, ja sam rekao, danas ću nekog da zgazim, da prebijem, baš sam nekako bio ono, neraspoložen. Putao sam od Kragovica do Beograda, šta radim, slušam muziku, gledam svoje stare videe, uh-huh. jer nekako starom, imam samo utisak da kad sam nervozan ili kad neću da radim ili kad nešto kukam, imam utisak, i to je ispravno se, da treba da me bude sramota od starog Dušana, koji u tom momentu tad bio na mnogo gore poziciji nego sad, a bio je srećan i zahvalan, i kao sad treba da te bude sram, da budeš neraspoložen, negativan i tako. Znaš, tako da ja stalno gledam stare videe,
stare Insta storije ono, na onu arhivu. Ja kad tu uđem, pošto ima, na primjer, ko me prati, zna da ja tipa nekad u 3 ujutru krenem da izbacujem portfolio svoj i quote-ove, e, to znači da sam gledao, znaš, ono, kao sve staro. Tako da negde, ono, muzika, dobri ljudi i, eto, svi ti moji materijali koje sam godinama skupljao. Jer nekako, kao, znaš, posle svega toga kažeš, ono, bez veze da sad kukaš, znaš, ono, jer tako zadesio sam se, ulazim negde oko izbacivanja pesme. Ulazim kolima koja mi bila želja da kupim, u garažu, stana u kom živim, znači u garažu, kolima i slušam svoju pesmu, jer treba da izađe. Ja ultra nervozan, besan, umoran, muka mi je svega, onako lupam vratima, iskapiram da sam uradio tri stvari. Znači prvo vozim kola koja sam oduvijek želeo, ušao u garažu, jer mi to kao bilo da imam kao dobar stan, garaž, sve to, snimio pesmu i bukvalno sam bio uzmano, sram te bilo. Znaš, tako da negde dobro, sam jako... Dobro, nekad se izgubiš u svemu tome. Izgubiš, ali nekako upravo to. Mene uvek vrate stari videi. Neki šamar realnosti. Stari videi me uvek vrate. Jer da, nekako da. Nekad vidim koliko sam... Sjetiš možda... se gdje si bio, šta si želio, šta si sad postigao i upravo to, tako da negde to i muzika. Muzika i to je to. Pinterest. E, stvarno jes, tu se baš može pronaći. Tu možeš da nađeš bukvalno sve. Tu sve tražim. Aha. Na Pinterestu imam profil, mislim, sve je zaključeno. Imam bukvalno, i kad imamo snimanje, nađem šta mi se sviđa, smatram da je topla voda izmišljena. Ne, sad mi ne možemo tu kao ovaj nekog iskopirati. Mm-hmm. Naravno da možeš pa da budeš da samo nešto inspirisan svoje, pa i da malo to nešto kao promeniš. Tako da, eto, te 3-4 stvari koliko sam nabavio. A s obzirom da se baviš fotografijom, ovo je nešto što mislim da je ključno, da će sve zanimati. Šta misliš o photoshopiranju danas? Ma mislim sve najbolje. A jel misliš generalno, da to prelazi živo, neke? Pa, ne, sad ćemo da se svi lažemo, da kao kažemo niko ne sređuje slike. Ne, ja sam otvorena, svi sređujemo slike. Svi, da, i nekako smatram, okej, okay, nekako ja mislim da je zastarila tema kad vidimo neku ženu u starletu na Instagramu sa, znaš, ovo obrvom do ovde i ovolitskim strukom i kao... Znaš, ja, na primjer, to sad gledam u fazonu, brate, jesi, znaš, kao, jel, možda si normalna, znaš, kao, baš se vidi da, znaš, kao, znaš, tako da mi je to smešno, ali smatram da ja to, bože, da neko pravi kompilaciju tih mojih intervjua, tu rečenicu samo ponavljam, ali to mi je kao plastična hirurgija, fenomenalna stvar koja može da se ili iskoristi na dobar način, ili možeš da se unakaziš. E pa upravo sam te to tako pitala, mi je to ja razumijem, ja nisam da. Rekao da sam ne treba koristiti, znam, to kažem, je tu apropo, i svi koristimo, naravno. Apropo toga, jer ja sam ono, već komentarsala, ja prva svoje slike za Instagram i doredim i sredim, ali u suštini više moje pitanje bilo što misliš o tome kad neko prevazilazi tu neku malu granicu normalni i kad vidiš osobu uživo i osobu na slici ne prepoznaješ. Pa nekako to je, pa šta, svako ima pravo, znaš, njegov profil, ne gledi šta hoće. Pa mislim da se, ali mislim da se sad u posljednje vrijeme ta awareness širi po svim društvenim mrežama i svi se snimaju sa stomacima, celulitima, čak možda sad po meni se malo i preteruje, jer kao nekad, znaš, ono, kao do koje mere ljudi idu da pokazuju svoju, znaš, kao mislim da neke stvari nisu potrebne. Ali smatram da ono, kao, ja sad, šta sad, ok, ja mogu sebe da je disfotošopiram, ali vidjet će me ljudi, čoče, krećem se negde, znaš, kao, nije ni to poenta. Da, pa, tako da, to se slažem, ali opet nekako, desi se taj neki hollywoodski standard. U smislu, ljude, kao, da, znaš, mladim devojčicama, kao, znaš, da li se nešto remi, ali ja smatram, znaš, kao, kažu, Kardashianke su krive za, znaš, ovo sad. Ne mogu ni one biti krive. Postojala i Marilyn Monroe, koja je, znaš, tih dana, tih godina davala, tako da negde uvek ljudi nađu neki uzor i neku inspiraciju, znaš, tako da ja prvi imam, ja imam isto i na Instagramu u onom saved, tako čuvam kad mi izađe nešto, neki lik koji dobro izgleda ili neki dobar stang, ja sačuvam, ja kažem, malo mogu bi ja ovo možda ovako, razumeš, pa sad da li je to kopiranje, nije kopiranje, ali kao nastaviš da budeš bolji, što da, znaš, tako da... A kad ti uređuješ svoje fotografije, jel težiš da to bude na toj nekoj prirodnijoj osnovi? E, to sad sve zavisi, na primjer, zvano zavisi. Sad smo se slikali, malo prvo me slikala Neda ispred studija, nisam ni stigao da sredim dok ste ovdje vi ovo nameštali, nego sam stavio filter i izbacio, nego nisam sređivo ništa. A nekad uzmem, kako zove, pa... Pa središ, zaljetiš. Nekad sredim, ali sad, znaš šta, to kada me pitaju koliko ti treba za sređivanje neke fotke i u poslu. Uh-huh. I kažem, zavisi što, znaš, kakva je fotka. Neke fotke samo sredim za 5 minuta, a neke sređujem pola sata, sat vremena, jer... Ali ne kao da sređujem osobu, nego sređujem scenografiju, dobro, okolo, brišem, sredam, tako da to je, sad sve zavisi od fotke do fotke.
Pa dobro, ali to je opet ono neko okvirno vrijeme. 20 minuta. A fotografijom se danas, mislim, počela se baviti u suštini sobja i ona ti je danas postala posao. Da li danas uživaš u tome dok to radiš jednako kao i na početku? Ali stvarno uživam. Ja mislim da se to vidi, ali opet mi je stvarno, bilo neko pitanje... Imao sam momente. Uh-huh. Gdje mi je muka svega, gdje mi je muka fotkanja, kamere, ovog platna, ovih softbox, sve bi to bacio, kako zove, znaš, nekad. Imam te momente, ali kao na snimanju stvarno svaki put, na primjer klijenti, ko je bio negdje, predno dvije nedelje je bila jedna žena koja je prvi put radila sa nama i onako je malo imala čak i neku rezervu pre nego što je krenula. Ona je bila zonu, kao vi niste normalni, kao vi ste tu danas letjeli, ti si leto, ti si pevao, istorije smo snimili i kao sve, ali ja to ništa, znaš, ja sve radim kako mi dođe u tom momentu. Znaš, tako da kad to vidiš, onda mogu da kažem da stvarno uživam. Pa ključna stvar je da radiš ono što voliš. Uživam, nekad se unervozim kad mi se puno nagomila fotke da moram da editujem i kada me ljudi zovu, to mi je... Ja kad moram, tad nema šanse. Kad mi kaže moraš, šalji danas, tad na to može da me režiš. Da, samo kad ja hoću. A koliko ti treba u prosjeku da središ ako si radio neku kampanju, koliko ti treba da završiš s tim? Pa par sati. Ako baš sednem, pustim muziku i krenem da editujem, treba mi pa možda, u zavisnosti od broja ovih fotografija, ali nekako ja gledam da nikad ne prelazim od 10 fotki, jer je meni lično i 10 fotki mnogo, ja nekako volim da se fotke pamte, u smislu da napravimo, naš nekad kampanje svetske imaju 2-3 fotke, ali ti te 2-3 fotke pamtiš zauvek. Dačno. Znaš, ja to nekad klijentima, neko to ne razume, ja pokušam da objasnim, znaš, nije sve u ono kvantitetu, znaš, kvalitet je kvalitet. Znači, sad da izrekujemo tu 30 fotke, umorim se dok listam, a kamo da ih gledam. Tako da, u zavisnosti od fotke, ali ajde da kažem, idemo do 10 fotki, to mi treba možda jedno 2-3 sata. Neka tako uđem na YouTube pa se onda zaglupim sa YouTube-om. Razumijem da to zavisi kakva je fotografija i šta je, upravo to, sve, ali eto onako i raspoloženje, ali kad me pukne onako to baš mogu da izvjetim. I najbolje kampanje, najbolje radove sam izeditovao nakon fotkanja. Odmah. Da ja to uzem. Tad si u onom hajpu, završili smo, radili smo. To idemo, da. I znaju, na primjer, svi saradnici koji rade sa mnom duže, znaju da kad duša nestane posle prve fotke, ovako samo se poučim kao mišnje. Sa laptopom, odem tamo, i ja kažem, ne, zabavlja ih tu malo. Odem tamo da sredim tu prvu fotku, da se odušim ja, da se oduševi klijent, i kad oni vide da će da to bude dobro, onda nešto koje je bolje energije. Pa odmah jedno čekaš da nastaviš to dalje, da središ, da pošalješ. Tako da, eto. Sad smo završili prvi dio. Prvi, a ispričali se za kovo za se pa. Tako da ćemo sada pređemo na igricu. Ja sam ti već objasnila suštini kako i funkcioniš, ali da i njima kažem, Dušan će imati 5 pitanja, otprilike po 5 sekundi da mi odgovoriš. Ako ne želiš da mi daš odgovor, biraš jednu od čašica. Kako strašno izgleda kad ovako pava ide sporo s ovim čašicama. I nosi ono. Kao da ću, jel, znate šta, ja sam na sve živo alergičan, tako da ja moram da prvo pitam šta ima u čemu. Na što si alergičan? Nema to šta ima u čemu, na šta? Na dosta stvari. Stvarno, da. Ajde, ne. Evo, ja ću da, na primjer, uznem tu ja ću ti reći ja da te pitam šta ima u tome. Šta ima? Dobro, nemoj treba mi, ovdje šta bi to. Nemoj mi to. Veruj mi, stalno se nadugodim. Tako da, vi koji nas slušate na Spotify, Deezeru, Apple podcastu ili gdje god imate i na YouTube, ukoliko želite da vidite video, reakciju Duša. S kim ti je bilo najbolje i najlakše raditi kampanju, a s kim si najteže našao zajednički jezik? Ajmo 5 sekundi prolazi. A, 5 sekundi s nami. Jo, stres. S kim je bilo najbolje? 4. A stvarno, ali vidi, sad ću opet da budem diplomata. Stvarno su... Do izvoli čašcu, nema tog. Ja sam tražila najbolje. Dobro, i najgore. Svako ne bi rekao s kim je bilo najgore, tako. Aha, da... Dobro, ajde ti izaberi šta bi popio, pa što ja samo reći. Ja, to izgleda najodvratnije, tako da to neću. Ne znam ja. Sad u kecu, devoj, ima neke čokolade, a ja čokolade volim u kecu. Dobro. Ovo tamo isto mi djelo kada sam alergičan na kecu. Ajde ti. Jel je? Dobro, mislim da na to nisi alergičan čokoladnom mlijeku i pašteta. Jo, ne mogu se onaj alergičan za ono paštet. Znaš šta, ja sam stoka, ja bi ovo jeo. Kad, na primjer, meni sad zabranimo da jedem čokoladnom mlijeku, mislim da ovo super. A sad svi je makar nekako čokoladnom mlijeku, jel pa ovdje?
ne, ja evo ga, after taste. Dobro, idemo dalje. Za kojeg fotografa smatraš da ima najviše potencijala da te što se kaže naslijedi u tome što ti radiš? Da me prešiša. Pa ne da te prešiša, da te naslijedi generalno da, kako se kaže, nastavi tvojim stopama. Jo, ima stvarno puno mladih ljudi. Da, genijalnih. Pa mislim, prvi je Pave tu, neko ko je genijalan, on je negdje više fokusiran na video. Uh-huh. I stvarno u tome kida. Stvarno zna ne da ja stvarno kada je tako izbaci nešto. Pa znaš kako, evo, čak smo pričali, pošto sad kao, toliko se stvari lepih dešava u poslu, svaki dan neki novi klijenti, uh-huh. Stvarno je zabavno, ništa ne snimimo. Imamo sad neko putovanje na koje idemo, isto sam bio u fazonu, i baš sam njoj rekao, ja kažem, Bože, treba nam neko kao što je Pave, da ide sa nama i da to tako snima, da, u tom smislu. U fotografiji stvarno ima, znaš koliko ima sad klinaca? Koji smo preko Balkan Top Stara, na primjer, upoznali, koji grizu i koji su onako baš ženi, tako da stvarno ih ima. Ma dobro, nećeš onda da... Pa ne mogu da kažem sad jednu osobu, ali u redu. Ima stvarno... A dobro, to mi je drago genijalni. Da čujem da ima tako dosta ljudi. Ima, bre, stvarno super, nekako, znaš šta, ja baš volim kad vidim mladi talentovani ljudi. Sad ide jedno pitanje koje smo spomenuli da će biti, da nećeš možda to odgovor. Aha, da, rekla sam da možda nešto. Koja je najveća cijena za koju se radio fotkanje? Jel, znaš šta je sad tu problem? To može da se sad shvati. Ne mogu da kažem jer živim u Srbiji i... Sad ja vjerujem da sve ljude živo interes. Ne mogu, neću da kažem. Dobro, poštujem. Jao, izvoli. Ajde, ja četvorku. Samo sekund, sad kažem šta je tačno tu. Valentine's i jogurt. Ni tu nisi alergičan. Nisam. A vidiš, nisam ti ništa stavljala što si alergičan. Ali ovo stvarno... Smrdi. Pa to je bio i cilj. Ja, pa ti, moram da ti kažem da si ti najviše od svih gosti upio. Ništa nećeš da mi kažeš. Rekao sam ti da hoću da ti kažem sve. Ja ti se rekao neću ništa ja pit. Dobro, Dušane. U kakvim si odnosima sa Tamarom Kalenić s obzirom da znam da ste dugo vremena snimali? Da, to je glavna tema i dalje, kako se zove, u dobrim odnosima. Mislim, dobrim. Ne družimo se jer ona jednostavno ne živi ovdje, ne provodimo vrijeme mm-hmm. zajedno. Imali smo moment kad nismo pričali, to sad ja da kažem kao to nije istina. Nekako... Imali smo tad kad smo prekinuli smo na neki mnogo glup način. I nekako mi je možda to mi je jedina stvar koju se nekad kao samo prispitujem da smo mogli bolje. Mm-hmm. Mislim da smo mogli, ali okej. Okay, a dobro, opet desi se te neke stvari kako... u odnosima. Bitno da ste vi izgledali da ste opet okej. Okay. Ja kažem čestitamo rođendane jedno drugom uh-huh. i... Čestitamo rođendane i eto, super smo, stvarno smo ja super. Ja se stvarno sjećam vaših vlogmasa to i sve, uvijek je bilo super. To mi svi bukvalno kao kažu da je to bilo... Pa ostalo je nekako upečatljivo. Da su svi pratili, da, tako da samo imam stvarno lepu emociju kad je u pitanju tamo. To je super. Da. S kim bi s naše scene najradije snimio duet? S kim bi snimio duet? Tebe vidim dosta ljudi izdvojilo, da čujemo koga ćeš ti. S kim bi snimio sad na kjece, mogu da kažem, sa Senidom. Dobro. Oduševila me je. Ona stvarno ima totalno sad neki drugačiji vibe. Mislim kao, nije kao privatnom koncertu, uh-huh. imao sam tu čast. Oduševila me, ja sam bukvalno, svi su me okolo pitali kao šta je s tobom, kao što si smorio, a ja sam ovako, ja sam bukvalno bio nem i samo sam slušao jer je još bilo sve akustično, tako da sa Senidom na kjeca. A opet sa druge strane, imam ljude, ja sam dete 90-ih, znači ja, kao radio sam sa mnogim zvezdama, ali onda kao da zovem Tina Dapčić ja se tresem. Čujem se sa Majom Marković iz Lune, ja kao, Maja Marković, a Maja Marković više nije na javnoj sceni uopšte, iako bi trebalo da bude, tako da ima tu mnogo ljudi. S Milicom bi snimio isto na keca, no, ima ljudi. Ali kao da sad, evo, kao sad ovog momenta da izaberem sa Senidom. Dobro, eto, preživio si. To je završen i pa nije pita, strašno ne? Bilo, ajmo nije još. Nije strašno, ova muka, pa sam daj kesu da pavra. Pio sam Valentine's jogurt. Sad ćemo da nastavimo sa pitanjima i prešaltat ćemo se na jednu drugu temu. U suštini, dobro. Fokusirat ćemo se na samopouzdanje. Dobro. Mislim da je to nešto što svi konstantno možemo i da nadograđujemo i da radimo na tome i da je nešto sa čime se dosta posebno omladine danas susreće i ima problema s tim u izgradnji. Možeš nam ti za početak reći da li si imao neki period svog života kad si imao manjak samopouzdanja i koji je bio razlog tome? Pa jesam i mogu ti kažem koliko je trajao. 20 godina. Ne, ozbiljno. Ja sam neko ko, to je sad uopšte poznato ko me prati, ja imam taj moment, iako sad to ću ti kažem, a šta pričaš, problem sa kilažom. Znači, mm-hmm. ja mogu da se mnogo lako ugojim, a mogu i da mnogo lako smršam. Ja sam u momentu imao skoro 100 kila. Mm-hmm.
i nekako mi je to ostalo u glavi da ja i dan danas kad pazim super se osjećam, kad jedan dan jedem nešto što ne valja i ja sebe vidim kao dušina sa 100 kila i već sam sebi debel, znaš, i nekako mogu da kažem, to je sad kad pričamo o momentu fizičkog izgleda, a što se tiče psihe i svega ostalog vezano za posao, to je nešto što sam se ja promenio za 180 stepeni. Mene neko ko zna iz detinjstva, moja rodbina, tetka stalno kaže, Bože, tako kad mi sad vidi, kao ne mogu da verujem onaj mali duca. Jer sam ja bio neko ko nije smeo da pozove taksi, ko nije smeo da pozove profesorku iz matematike da ode na čas, ko nije smeo da se javi ljudima na ulici, neko ko je mucao dosta, neko ko generalno nije znao gde bije i nekako sam onako bio uvek čutljiv i nikad nisam teo ja da se tu sad kao pokazuje mi nešto. I onda sam krenuo da se bavim ovim poslom i shvatio da ja takav neću da ništa uradim. A da, nećeš nigde to gurat. I onda se krenuo rad na sebi, u svakom smislu. I nekako i dan danas radim na sebi i dan danas se dosta stvari učim. Smatram da dosta stvari još ima koje bi trebao da popravim. A uvijek ima nešto na čemu možemo da, da radimo. Da, uvijek ima nešto i nekako, znaš, kao i nekad kada, to sam sad skoro dao savjet, jer sam kao počeo sam da treniram, da se sad hranim zdravo i ima rezultata i sve. I ne znam, sam pričao sa drugarom i sad nešto mu na poslu nije kako treba. A nije do njega, ne može da on ništa uradi. I on kaže, ja više ne znam što da radim, stagniram skroz, već 6 mjeseci ja, ništa se nije desilo. I ja kažem, aj kreni da treniraš, kreni da radiš, da napreduš u nečemu u čemu, od šta zavisi od, od tebe, znaš. I kao osjećaš se da ćeš se super. Ja sam već da treniram, a raspadao sam se u poslu i mnogo stvari, i psiha i glava luda, sam krenuo da treniram, vidim rezultati i kažem, aha, vidi, znači ja sam samog sebe sklesao, znaš, tako da smatram da je, ono, znaš, pogotovo danas u 21. veku, što kažeš da kao nešto ne možeš je opravdanje po meni, znaš, bukvalno možeš da naučiš preko YouTube-a sve ikada, znači od treninga, kuvanja, jezika, fotografije, šminke, čega, sve ti je dostupno na dohvat ruke. Sve je dostupno i tako da ja smatram da danas je samo, da danas... Potrebno je nešto, neku volju. Naravno, to je pod broj jedan, ali u tom smislu, znaš, ja sam alergičan na ljude koji krive druge za neuspehe svoje, znaš, jer ja nekako... A dobro, to je kad je to u neko stanje, kad ti nisi zadovoljan sam sa osobom, pa ti onda sve okolo krivo. Ja imam, znaš, kada radimo tako sa nekim ljudima i kada nam dođu neke, onako, stvarno, najveće zvezde, a kad kažem najveće zvezde, mislim na ljude koji prave koncerte na trgovima, u arenama, znači u tom smislu najveće zvezde, oni me nemaju problem ni sa čim. Da, da. Da ga je, koga god, ali muško žena, da kažem, aj stani tu za slikaš, uz ovu ovdje lutku i cepanu, stao bi. Jer je, on je da, on da, ili ona ispred čega god, znaš, da, da, kao. I nekako je nemaju stvarno... Nemaju kompleks, nemaju problem onda ni s čim. Nemaju problem, znaš, tako da je jako bitno da pronađeš nešto, smatram da svako treba da nađe neku suštinu, ali u čemu, da skupljuš salvete, pa da kažeš, čovječe, ja imam najbolju kolekciju salveta. Sad sam to lupio, palo me jako da, kao, znaš, šta god da nađeš, jer zbog toga sam ja rekao, okej, super je muzika, super je pozitiv, sve to se ono radi, ali ovde, ovo kida. Da. Kida, bre, hoću da dođem u prostoriju da znam da sam dobar u tome. Jer nekako me radi me na samopouzdanje, razumeš? Pa naravno, svima to utječe. Znaš, tako da je, eto, možda šta god da treniraš, da, pa šta god da radiš, samo znaš da, eto, ono... A vjerujem da je potrebno nekad izaći iz te zone komfora, jer ti sad spomenula... Konstantno moraš da izađeš iz zone komfora. Ja sam u zoni komfora, ja to sam običam, ja sam u zoni komfora kad sam van zone komfora. Jer ja čim sam u zoni komfora, ja krećem da paničim i katastrofa mi je sve, šta je sad... Mislim, znaš, ja sam uzao da snimim pesmu, ja sam otišao na časove pevanja, ne znam, znaš, ja ništa da, nisam... Da, ne znaš kako da se ponašaš i šta da ništa, radiš. Ništa, i ja sam bio totalno van zone komfora u i tom studiju, novo, pa da. Ali me to radilo, znaš, i napredovao sam. Pa zato što si imao nešto novo i da učiš i da upijaš sve. Jer upravo to. Iskreno razumijem tačno što si rekao kad si rekao da si bio povučen. Ja sam neki dan pričala s mamom kad sam pokretala podcast i ona meni govori, oj, ko bi rekao da ćeš ti pokrenuti podcast? Ja u srednjoj. Da. Pa ja nisam smjela nastaviti, ja da kažem, evo ja sam naučila, mogu li ja odgovarati, nema šanse. Ja sam u srednjoj već krenuo da se oblikujem i čak sjedao sam sa Jelenom Lukić, 4 godine sa drugaricom, slučajno smo, s prvi dan je to bilo jedino slobodno mesto, ja sam tu seo i tako smo sedeli 4 godine zajedno.
I ona, na primjer, sad zna kad se tako nađemo svi da, da prepričava, kaže, Bože, koliko sam te puta vukla. Jer ja na nepravdu jako reagujem burno. Ja sam umao da se tako suprostavim profesorima, da ja kažem, ja da moje kažem i 100 puta, ona kaže, Bože, koliko sam te puta spasila, tako što sam te vukla i ono šutirla kao, tako da sam ja već u srednji krenuo da, ali sam sve to radio bez samopouzdanja. Mislim, nisam imao, sam rekao, daj, mora. Mislim, meni majka, to na sama priča isto. Ja ne sam da pozovem, mucam, najstrašnije mucam, ali mucam zato što sam u glavi ja to tako odlučio. I ona, na primjer, kaže, dobro, ja ću da pozovem. I ona pozove. Dobar dan, Nina, ovdje je Bilja, Dušana, majka, ovo, hoćete da vas nešto Dušan pita? I Dani. I, to, ja kao, i ti se moraš snaći. Dobar dan, i ja sad kao, znaš, tako da negdje smatram da, da kad potrebno je suočiti se s tim. Tad se raste. Pa. U bilo čemu. A šta bi izdvojio kao neki tvoj savjet? Kako ljudi mogu da grade samopouzdanje? Kako da rade na tome? Da li si imao nešto što si ti praktikovao ili je to u suštini upravo tu suočavanje, izlazak iz zone komfora? Ja smatram da je sasvim okej pokušavati i probati i tražiti se. Znaš, ne mora... Ja sam imao tu sreću da sam sa 14 znao šta želim. Neko sad sa 27 ne zna. I to je opet okej, jer smo mi nekako toliko je sad ovo moderno vreme postalo da si ti sa 30 već out. Of the game, znaš kao, postalo je to, a ja kao, znaš kako se ja vodim, neka život nek bude 100 godina, jer imamo primjere ljudi koji žive 100 godina, da. Ti imaš 30, znači ti imaš još dva hoćeš, puta, mislim, znaš kao, ti si na 50 na pola, znaš, i nekako ja smatram, da ja na primjer za sebe kažem, radi me sad fotografiju najviše, i time želim se bavim, da li ću se time baviti, 40. No, nikad se ne zna, može se promijeniti. Nikad se ne zna, tako da taj, znaš, upravo to, tako da savjet naš mladim ljudima koji ne znaju, je slobodno da se traže. Nek rade 3 mjeseca ovo, 3 mjeseca opet, nek vide šta im odgovara i kako im ide uopšte. A da li misliš da je generalno možda problem upravo sa tim samopouzdanjem, što je ljude strah neuspjeha? Pa, generalno je ljude strah neuspjeha i ljudi hoće, da danas sve instant. Znaš, danas je postalo, znaš, TikTok traje 15 sekundi, daj da ja za 15 sekundi napravim karijeru. Znaš, da, ne ide to tako. I smatram, ne znam, samo smatram da, opet ti kažem, ko ne zna, da je okej da proba milion stvari, ko zna, jednostavno uzmi i ovo da to radi. Nema tu neke kao filozofije. Kako da postanem, kad mi pričaju kako da postanem fotograf. Pa kako da postanem fotograf, uzmeš foto aparat i slikaš. Mislim, i krećeš da učiš. Da, ne možeš da postanem fotograf u kancelariji, razumeš ono? Ili šta god, razumeš. Kako si ti? Pa tako što budu i slikao. Da, potrebno je da počneš da radiš na tom. Kako si imao pesmu? U studiju sam bio i snimio sam pesmu. Znaš, mislim, znaš, tako da kao, mnogo je prosto, samo ga ljudi komplikuju, znaš, tako da... Dobro, to jeste neke nesigurnosti. Razumem, ali ima, nije tu samo nekad ni nesigurnost, nego i lenjost i mnogo ima stvari, razumeš ono? Tu ima milion faktora koji utiču. Ali opet ti kažem, ko je nesiguran, neka uzme i neka radi, razumeš, nisu kliše oni odgovori, danas radi ovi govori, jedan sklek pa sutra dva pa ćeš 10. I napredovat ćeš i vidit ćeš vremenom rezultate. To je stvarno tako, razumeš, tako da ja smatram da iz dana u dan ovo napredujem, iz dana u dan učim nešto novo i sad, posle 11-12 godina profesionalno, ovo, mislim, bavljenja fotografijom, tako da nema tu sad kao, znaš, kako, kad me pitaju, kako si sad ti tu i dalje ono tu, kako... Zato što radiš i dalje. Nego me ovdje be danonoćno, razumeš ono kako, jeste vi normalni, dobro, znaš, tako da... Dobro, dosta ljudi, ja mislim i da kada dostigne taj neki nivo uspjeha kojim su na početku težile, počne da stagnira, ne želi dalje da napreduje i onda se gubi ja u tome. Ja sam imao taj problem. I dalje ga možda negdje imam. Mislim, imam neke ciljeve sad nove, ali znaš kao, ja sam imao neke ciljeve koje sam ostvario za par godina. I onda, na primjer, desilo mi se, slikao sam jednu osobu koju sam uvijek htio da slikam, tad, to vrijeme, koje, mnogo brzo se to sve desilo, ja sam završio snimanje i otišao sam u stan, ja sam bio najtužnija osoba ikad. Ja sam uzmano, čoveče, pa to je to! Kao šta sad, razumeš, ono kao, znaš, mislim, ja stalno pominjem tog nekog tenisera, ne znam u nime, sramota, a stalno pominjem tu priču, jer sam isto čuo u ovom nekom podcastu, postoje prvi na ATP listi, i oni su ga pitali, kao, koji je tvoj najsrećniji moment na tu životu i koji je ti najtužniji, on kao, pa najsrećniji mi kad sam postao prvi, a najtužniji mi kad sam postao prvi. Prvi, znaš, šta sad, znaš, kao, znaš, tako da je uvek jako bitno, sad sam napravio posle, nisam sigurno pravio jedno, dve, tri godine, ako se zove, to nije mood board, nego da, ali vision board. Aha. I sad sam ga napravio,
sa Anđelovom ovom drugaricom koja se bavi astrologijom, naterala me. I zajedno smo to napravili i sad sam kao pozorno opet znam, znaš, idem prema nečemu, ali sam u jednom momentu stvarno... Osjetio stagniranje. Pa ne, nego kao, znaš, ja i dalje se negde osjećam polustagniran, znaš, jer kao, ali ok, desila se korona, ostali smo svi u Srbiji, to je svako je ostao u svojoj zemlji, znaš, i kao, ja sam 2020. imao ambicije i krenuo sam da skupljam papire za Ameriku, pa se desila korona. I okej, ne smatram da me ona usporila jer sam ja u koroni i totalno nešto se drugo desilo i iskoristio na najbolji mogući način, ali kao u tom momentu, znaš, kao idem i vrtim se, to su isti klijenti, isti ljudi, nema tu sad nekog još boljeg, razumeš, to je to kao. I kao super, ja malo pre sam vama rekao, znaš, malo sam postao i nekad, tako, znaš, malo bi sebi nekad lupio šamar jer kao nisam kupio posljednjih sigurno 10 naslovnih strana. Da, da. Nisam kupio, prođe, zaboravimo. Jer ne znamo gde smo, razumeš, a pre se sjećam, trčao sam ujutru na trafiku, znaš ono kao znam da izlazi danas, pa trčao, pa gledam, pa snimam vlog, pa snimam story, pa snimam bumerang, pa ja, pa okrećem stanicu, pa to je 1000 objava. Sad kao, nisam ga ni okačio. Tako da, znaš, malo je to ono... A mislim da nas nekako ti novi ciljevi u suštini onda i pokreću, jer opet imaš upravo za nešto na čem radiš i nešto za što se trudiš. Mnogo, mnogo je bitno, znaš, kažem ti, stvarno je to... Od fotografije, od tih putovanja sa Tamarom. Da. Mi samo na Mars što nismo otišli bili, kako zove, u jednom momentu. Mi smo 2018. sam imao 98 letova. Jo. Znaš, to je, ti si više u avionu, da, znaš, da, nego je, jer je to je bukvalno bio život. Sad sedimo ovde, hoćemo preko sutra idemo u Pariz da slikamo 3 dana, ajmo. Hoćemo poslije, ajde da produžimo do Barcelone. Stalno si negdje, stalno si u pokretu i stalno si nešto da, znaš, i to je, ali opet je, znaš, onda je, u tom momentu je moja fotografija stradala. Mm. Jer sam, ja nisam bio ovde, znaš, tako da negde balans između svega... Pa balans je uvijek potreban za sve. Ali balans ti je najteži. Jest, stvarno, što ti kažeš, tanka je linija. Tanka je linija, da. Da li si imao nekad problem da se uspoređivao sa drugima i koliko ti je to izazivalo problem? Svakodnevno, svakodnevno i to je, mislim da je nama svima problem. Jeste. Svako će da slaže ako kaže da nije, pogotovo zbog Instagrama, društvenih mreža, TikToka i svega. Znaš, ono, listam i uzmano sam, čoveče, jer sam samo ja budala koja ovoliko radi, nema vremena ni za šta, znaš. A onda tako kad pričam s ljudima, shvatim da se svi bore. Aha. I svi su ludi i svi su i pametni, a samo mislim, znaš, i pametni i ludi. Ima Marija Šlip. Kupio smo to. Znaš, kao, znaš, tako da slagaću ako kažem da se ne upoređujem svaki dan. A samo što to možda donekle treba gledat ko neku konstantnu motivaciju kad vidiš nekog... Ja to gledam tako. Znaš, pa to, e, to je onda ja ispravno, zato što ćeš dobiti opet neku motivaciju da nešto uradiš, da se pokreneš to, znaš, i to. Ja, na primjer, kad sam najbolje fotke pravio, kad su moje kolege pravile najbolje fotke, pa mi se desi inat, ja gledam, ja vidi ga... Moram. Moram, sam, sad ću ja još bolje. I dešavalo se joj u jednom momentu i to je negde, ja nisam sa dosta njih ni u kakvom kontaktu jer nekako, baš dugo nisam bio prihvaćen, baš dugo nije niko mogao da me prihvati ovde, ali tako sa ljudima sa kojima sam u kontaktu, pa kad vidim da se miruje, kažu malo pre ste nenormalni, dajte me malo da se tu borimo, razumeš, da, znaš, da. Ja sve to vidim kao pozitivnu konkurenciju. Ništa negativno, ono, nije znaš, to sad... Znaš, ti sad napravi bolje od mene, pa ću ja bolje od tebe, i pa ću ti bolje od mene. I hajmo stalno tako, pa da postavljamo neki dana. I onda tu ne dogled jebo. Znaš, ono, tako da gledam stalno i upoređujem se i ono, kao... Ali samo na pozitivan način, ne kao da padam u depresiju, nego... Pa to sam to upravo i pitala, jer znam da ljudi često, ono... Gledaju na taj negativni način, gledaju nekako, znamo, vi Dušan, ide sad, ne ide sad nič nikako. Ne, ja tebe kad vidim, ja pomislim da sam len za TikTok. Ovdje za TikTok, ja tamo neaktivna. Pa nebitno, kad vidim unutra, ja kažem, je to žena, dok se našmin, kako naš ti, ko je to trudbe uložen, svaka čast, ne, na najbolji način. I kad vidim njega s kafom i s bananom. To sam rekao, znači ustane... Ja ustanem ono story pre 4 sata, pa kad si se digo, čoveče? Ja mu to rekla, ja ustanem tek kako da on je popio kafu, napravio... Ne, trening uradio, ono, bume, znaš, brzo sve, a ja kao... Ono krmenja. Bala, ovako, znaš, nisam se još rašrafio, znaš, ono, tako da... U tom smislu gledam ostale ljude i super mi je to. Pa, to je super, zato što konstantno tražiš motivaciju, inspiraciju. I tako, znaš, imam, stalno, ima, tako, ja sam to krenuo isto, znaš, ustajem rano, kačim to sve. Kačim kako jedem na parkingu i na primjer evo sam na Twitteru krenuo su da napadaju kao, znaš, kao a smara. Svako vidi, svako vidi svoju realnost. E, upravo. Znaš, upravo. Svako vidi svoju realnost i svako je u pravu. Mm-hmm. Svako ima svoje viđenje. Znaš, ti ako vidiš, znaš, da ja smaram i da sam, znaš, ne znam šta ste prokomentarisali, da se drogiram jer imam puno energije i kao konstantno sam ono bujan, ja, znaš, to je osoba koja nema energije, koja možda smatra da bi da je jedino narkotik probudio, razumeš, mm-hmm. Ono, kao, šta ja sad s njom ne, ili s njim ništa. Da pričam,
šta ja sam imao, skoro mi je moram da kažem, to mi je bilo fascinantno, mislim, svidio mi se moj odgovor. Devojka jedna, neko žurci, ja sam pričao, ne znam, sa nekim tu društvom i prilazi devojka i kaže, e, meni su tu zubi ozvratni. Ja prvo nisam, ja sam, molim, znaš, ja ono, meni su tu zubi grozni. Ja kažem, ali ja sam, to je bila pukla iskrena reakcija, ja kažem, kako ja tebi mogu da pomognem? Razumeš, kakve ja veze imam? Što su tebi, moji zubi, ovaj dup, bre, znaš, ono kao. I onda kad shvatiš da tako treba da gledaš na, znaš, imaš svako pravo da, znaš, nekom svako će da bude, mišljenje, nekom će da ovo bude užasno. Ja, istino, logično. Nikad se ništa neće svima svidjeti, samo moraš da, da zadovoljiš sebe. Upravo to. Eno, pade ti nebo, izvini. Pada nebo, tako se ja trenutno osjećam. Šalim se, ne. Znaš, tako da nekom će da bude ovo užasno. Ne, i okej, okay, to je zato to što je ti okay. Užasno. Sada užasno se. Znaš, tako da šalim se, ne šalim se. Reci mi samo još sad za kraj, neki citat kojim se ti vodiš kroz život. Nije, reci mi neki citat kojim se vodiš kroz život i za koji smatraš da možda ljudima mogu pomoći da bi im dao motivaciju. Pa mislim, stvarno, sad ću opet da budem dosadan, ali ja stvarno sve možda izgovorim, ali bukvalno 1000 puta dnevno neplanirano. Jer, znaš, kao stvarno to izgovorim i nekako se stvarno time vodim. Tako da je to ono što, da, sve može. Evo sad, prije same odjeve, želim samo da ti još kažem da si ti prva osoba kad sam ja pokretala podcast za koju sam znala na keca kako želim da bude naslov emisije. Svarno. Uspješ to da nekad sve može. Pa da, to je, ali to je to. Da povežemo knjigu. To, pa, strava, strava. Hvala ti, Dušane, puno što si danas bio moj gost. Hvala tebi. Nadam se da vam je ova epizoda bila zanimljiva. Vi svakako u komentarima pišite koga bi još voljeli da čujete i vidite. Ugodan ostatak nedjelje i ljubim vas puno. Thank you.